Jedva čekam da dođe, brate moj. Hvala ti puno, brat moj, dobri, ljubite, brat Sajtonja. Hvala svima. Ajde da vidimo šta je ovaj brat. Da ga ispoštujemo, rekao sam u reakciju drata, ajde da vidimo. Alo, Gagi, brate, hoćeš da iskuliramo, leto je. Važi, Zoki, ajde, vidimo se. Šta je ovo? Zokmani! Znam, brate, svi ste vi tu, s kim god se, Boga mi čujem, svi ste vi tu. Ljubi vas, brat, hvala vam na podršci, hvala, voli vas, brat, puno. U nedelju omegle, braćo, pripremite se, znači, vidi ovo, što ja nedeljom radim? Poslije, braćo, kad završite sve, razumiješ, dođe vikend, no, ono, razumiješ, sutra dan vam posao, brate, ali ja ću vam to, ono, ne dobam, popravim, razumiješ, idete sretni na posao, kažete, joj, brata, sinoć, šta je uradio, joj, ja sam ga bacio na Nunjevom streamu, sinoć, aj, onog, brate, jes se posvađao, aj, ono, jeste, ono, razumije, zato... Hvala, Zokmane, brat moj lijepi, Ksajtonja, hvala još jednom, ljubite, brat. Johnny, thank you so much, brother. Šta je, bajte? Jesi ovo ti, Zoki, alat? Sada suda letnje vibracije s nama, sada nema zajebancije. Oko nas je devojaka komila, mala sinoć klub je polomila. Leto je vrelo, je sve gori kao njeno telo, letnje noći uz pivce da da. Malo kada vidim, odma zovem je na piće. Oko nas su sad samo devojke, da da. Plaža sad puna je muzika gruba, gajbe su pune jer leto je vrelo je. Devojke sad na bleju se cimaju, na Gagija se lože, na mene se primaju. Na šta se primaju, dragi Zoki, jebote konta? Šta pjevaš ovo, Zoki, dragi, jebote konte, jebona? Kako se zove ovaj? Zoki. Idi repaj, šta pjevate, svi idi repaj, brate, probaj. Na mene se lože, brate, trebe gogi ovo. Sada sluša kada dođe tamo ovo, ono, Golf 5, 6, GTI, TDI 4. Kada dođe neko te malo poočepi, razumije? Brokši ti, šta pjevaš, jebote? Šta je ovo, jebote? Najviše stila sa tu, tu, tu i tu. Šta tu, tu i tu? Šta tu, tu i tu? Kako tu, tu i tu? Tu, tu i tu. Tu, tu i tu. Tu, tu sa tu. Tu, tu i tu. Sada suda letnje vibracije s nama, sada nema zajebancije. Oko nas je devojaka komila, mala sinoć klub je polomila. A gdje su trebe, brateba? Pa gdje su trebe, Zoki, brate, sve mala, klub, pali se, loži se, a snimate krišom ovako trebe, neke tuđe žene streamat, snimate, što će vam neko strajk lupit. Gdje su žene, ba? Šta ba, more, ljeto, frajer u jezeru, jara. U bariba, kako ljeto je, bote, kod. Šta je, Ćorču, brate, slušao bi ovo, jel? Sver na panu skočio, kaže, more, ljeto i čokolada. Joj, Zoki i Gagi, jeste ludi, jara. Delo sad vozi me na plažu, sad idemo, tamo je društvo svoj. Tamo su žurke i devojke iz cijelog grada na plažu. Brat moj, Gagi ima još kose za dva pranja, ko i ja. Žije žurka dok mrak sada pada, u mrak sada vodi je, sa njom se igra. Biće dobro, ali samo tebi. Brate, ne, škaro, mate, bit će dobro meni i vama. Znači, kogod mene prati, bit će dobro. Hvala, brate, na jednom euru, ljubite, brate. Dok ona kukovima lomi konao. Šta jeste?
mi. Šta je ovo za štopo spot? Gledajte, to važi u brata Gagija. Gradom se vozimo. Idemo tamo su žurke. Sad svo devojke i... Gagua! Ljubit će se... To je obrš live. ...kone sa tu su i mi smo tu tu. Sada svuda letnje vibracije s nama. Sada nema zajebancije. Oko nas je devojaka gomila. Mala sinoć klub je polomila. Sada suda letnje vibracije. Jebo majka, ako ovo nije, ako ovo nije proljetne vibracije, brate. A gdje je ljeto, jebo te konj? Nema zajebancije. Vidim mog Zokija, brate. Vidim mog brata Zokija, lad. Vidim mog brata Zokija, ladra. Postijan Dragon, hvala brate, na 2 eura, ljubite brat, hvala brat moj. Oko nas je devojaka gomila, mala sinoć. Brate, evo ti moj savjet, kante se Zoki pjevanja. Kante se pjevanja, lutko moja lijepa. Vjeruj, bratu, ti znaš da sam ja iskren, brate, kad je ovo u pitanju. Probajte nešto repat, brate, jel tekstove neke smišat za repanje, razumiješ? Vidi ovo. Leto je, vrelo je, sve gori kao njeno telo. Dobro, ovo ne može tekst, razumiješ? Ali ideš, brate, naravno, malo, znaš da ga, brate, uđeš u taj flow, neki flow, razumiješ? Mojne, brate, Zoki, ovo, brate, moj. Mala sinoć. Šta je ovo jebo, konte jebo, Zoki? Letnije vibracije. Ima li još kakvi pjesama da reagujemo? The freestyle. Mirza, znam da si me poželio da bude.